divno je što ovaj festival postoji. Ja sam prvi put ovde, pozvan sam nekoliko puta, ali nažalost iz profesionalnih razloga nisam mogao da dođem. I neizmjerno hvala vama za ovako srdečan aplauz. Pamtimo ga i po ulozi Nikole Plečeša u filmu Bićemo prvaci sveta. Ovako sala puna, to je znak da kultura živi i da smo napravili još jednu pobedu. I ovime proglašavam 12. live otvorenje.